Meteorolozi najavljuju lepo vreme za naredne dane i temperature koje nisu uobičajene za ovaj vremenski period. Ipak ujutru, uveče i tokom noći biće hladno, pa je tako i za petak ujutru najavljen slab mraz, a mestimično će biti i magle. Prepodne će biti pretežno sunčano, posle podne prolazno na oblačenje uz mogućnost kiše u zapadnim i centralnim predelima. Vetar će biti slabog i umerenog, južnog i jugoistočnog. Najniža temperatura kretaće se od minus 4 do minus 1, najviša dnevna od 4 do 9 stepeni. I za subotu ujutru prognozira se slab mraz i magla mestimično. Tokom dana prepodne umereno oblačno, posle podne i noću pretežno vedro. Vetar slab, južni i jugoistočni. Najniža temperatura biće od minus 5 do 1, a najviša dnevna od 7 do 10 stepeni. Jutro u nedelju biće sa slabim mrazem. Tokom dana pretežno sunčano i toplije. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od minus 2 do 3, a najviša dnevna od 10 do 15 stepeni. Do sredine naredne sedmice zadržat će se relativno toplo vreme, a zatim dolazi hladnije. U ponedeljak i utorak pretežno sunčano i toplije. Najviša temperatura od 10 do 16 stepeni. Od srede pretežno oblačno, malo hladnije, ponegde slaba kiša. Za sada nema najava o ekstremnim temperaturama ili padavinama. Podsećamo da je Ibar ispod upozoravajućeg nivoa redovne odbrane od poplava, ali se i dalje predlažu mere opreza. Reke miruju i u Srbiji. Na snazi je zeleni hidroalarm, što znači da nema nikakvih upozorenja za građane. Biometeorološka situacija je nešto povoljnija za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Tokom dana srčani bolesnici mogu osetiti izvesne tegobe, a u jutarnjim satima pojačane tegobe mogu osetiti i astmatičari. Mogući su poremećaji sna, promenljivo raspoloženje i glavobolja.